Njena doza estrade počinje upravo sada. Jedna pevačica juče je četvrti put izgovorila sudbonosno da. Srpski glumac počeo je da taksira, a poznate cice razgolitile su se na Crnogorskom primorju. I to nije sve. Dobrodošli u scenu. Ivan Ivanović pred početak sezone na Blicu. Kao Ivanović se prodao i sad kao svi čekaju da vide da li se Ivanović prodao, znaš. Vrelo leto u Crnoj Gori. Koja je poznata dama je vama najzgodnija? Kajno četvrto venčanje. Ovaj put u crnom. Imala sam i crni veo, ali sam ga skinula. Čestitam ti, Kajo. Da nemam pravo ljubav. Tražila bi bukvalno do 80. Najzanimljiviji taksi u Beogradu vozi Milan Marić. Aj malo da vežbamo znanje. Znači, tu ima nekoliko aspekta. Bez šminke i photoshopa na Crnogorskom primorju snimili smo neke od najatraktivnijih cica. Ekskluzivne kadrove gledamo u nastavku. Poznate dame ovoga leta pronašli smo na Crnogorskom primorju. Nisu skupljale školjke, ali su nam pokazale kako izgledaju u bikiniju, bez trunke šminke i photoshopa, kada misle da ih niko ne gleda. Marija Šarapova opravdala je titulu jedne od najlepših teniserki svih vremena. Međutim, kada je bikini u pitanju, Marija je, kako nam se čini, sramežljiva. Bivša teniserka se u Crnoj Gori družila i sa Novakom Đokovićem, a njega i njegovu porodicu pronašli smo na jahti. Trbušnjaci, mišići koji se svuda ocrtavaju, ne. Ne pričamo o Novaku, već o njegovoj supruzi Jeleni u bikiniju koja je ovoga puta ukrala šou. Dragana Mićalović sunče se spuštenih bretela, a kada je ustala, ništa za nju nije pošlo po zlu, već je pokazala kako izgleda besprekorno. I njena koleginica Nada Macanković može da se pohvali telom za medalju. Ljubomorna sigurno nije Sara Jo, koja se baškari i uvije na ležaljci u tanga minijaturnom bikiniju. Nisu Viktorini anđeli, ali su i ukusi različiti. Može da ljulja, ali i da žulja. Jedan od najpopularnijih i najdugovečnijih večernjih talk show programa Veče sa Ivanom Ivanovićem ekskluzivno ćete od ove jeseni pratiti na kanalu Blic televizije. Prva epizoda je na programu u petak veče, a Ivanović je ekskluzivno govorio za našu emisiju. Sve je spremno za novu sezonu emisije Veče sa Ivanom Ivanovićem. Mnogi sa nestrpljenjem iščekuju prvu epizodu, da saznaju ko je gost, ali i da li će doći do nekih promena. Generalno ja sam čovjek koji nije imao tremu ni kad sam bio klinac, pa se takmiči u sportu, prosto ne funkcionišem tako, znaš. Ali, da, pa svi su nekako, velika je ta neka tenzija među ljudima, pre svega zbog toga kao Ivanović se prodao i sad kao svi čekaju da vide da li se Ivanović prodao, znaš. I generalno ja neću ništa ni da im kažem, mislim, treba da pogledaju emisiju. Početak sezone na Blic televiziji je u petak 13. Iako je za mnoge baksuzan, Ivanoviću je taj datum poslužio kao inspiracija. E pa neće jer je meni to, ne znam, ja mislim 30. put u karijeri da mi emisija pada na petak 13. Ja nisam sujeveran, mislim da to kao sad, naravno ako veruješ u Boga, onda ne možeš budiš ni sujeveran, to isključuje jedno drugo, ali ne bavim se mnogo ni time. Mislim da taj datum ne znači ništa, a mislim da za komediju je gotivno da bude petak 13. Mislim da je to nekako onako okej. Ja ne verujem da bilo u sujeverje možda utiče na tvoj performans ili na rezultat. Ivan sa sagovornicima u studiju gradi intimnu atmosferu, kao da je u svojoj dnevnoj sobi. Ne priželjkuje ekskluzive, već poruke koje ostaju zauvek. Nisam nikad imao neke velike probleme da nešto izvučem i tako da je to sve išlo kako treba. I to je to, ne znam, nemam neku, više sam... Oko humora, znaš, tu su moje najveće brige, na tome najviše i radim kod svake epizode. Učio je na greškama Andrije Miloševića, pa posao ne nosi kući. Pa nisam, zato što ja sam dobar prijatelj sa Andrijom i sa Sandrom i često sam bio tu kad Andrija priča te vicu i to ne nailazi na neko oduševljenje. Tako da ja ne bih doživljavao te hladne scene u svojoj kući, ja izbegavam to, znaš. Nisam Mislim, zabavan sam kod kuće, ali na drugi način. Na drugi način i volim da ih zasmevam i tako dalje, ali ne vicevima, nego imam ja neke svoje varijante. Otkrio nam je po čemu se Ivan u javnosti razlikuje od onog kada se kamere ugase.
to nije slučajno što se malo zna o mom privatnom životu i tako će i da ostane, ali mala je razlika između mene na TV-u i mene kod kuće, skoro da i ne postoji. I mislim da je, ako se baviš komedijom, ako ćeš da radiš late night show, to je jedini način da to uradiš. Tako da, generalno, verujem i da ljudi koji me znaju, uvijek je prvi komentar kad me neko upozna, jao, isti si kao na TV-u, znaš. Generalno, to sam ja, to je to. Možda malo više psujem privatno i... Samopouzdanja mu ne manjka, ali je i previše samokritičan. I neke situacije su za njega beskonačna patnja. Nikad nisam zadovoljen. Čak i onda kad svi misle da sam najbolji i da ja mislim da sam najbolji, nisam zadovoljen ako sam makar jednu grešku napravio. To je neki problem u mojoj glavi. A pravim greške stalno, svi pravimo greške, tako da onda je to za mene jedna beskonačna patnja, znaš. I odem na snimanje, potrudim se da ne pogrešim i onda vidim da sam pogrešio, onda se nerviram, a emisija je radosna stvar i komedija je radosna stvar, tako da ne bi trebalo uopšte da imam takve emocije, onda sam rešio da ne gledam. Tako mi je mnogo zgodnije. Dok jedni veruju u treću sreću, pevačica Kaja Ostojić sigurna je u četvrtu. Iako je rekla nikad više, ova atraktivna crnka stala je na ludi kamen četvrti put. Belu venčanicu zamenila je crnom, jer kako je jednom izjavila, bela više nije njena boja. Pevačica Kaja Ostojić imala je u najmanju ruku neuobičajeno četvrto venčanje, a sudbonosno da izgovorila na kosmaju izabraniku Milošu Čujoviću. Dekoracija je bila bajkovita, gosti u crnom, a datum simboličan iz dva razloga. Današnji dan je ipak nekako u znaku našeg venčanja i našeg poznanstva koje traje 16 godina, tako da eto, danas smo to simbolično sve obavili na moj rođendan i današnji dan je inače numerološki broj 1, tako da kažu da je to dobro za brak i zajednicu. Ono što nismo mogli da ne primetimo jeste Kajina crna venčanica. Imala sam i crni veo, ali sam ga skinula. Protiv uroka, protiv belih venčanica. Da, ja sam protiv tih stvari, inače mislim da je, imat ćete prilike da vidite i slike kada budu gotove. Sa venčanja jako sam ponosna i na dekoraciju i na goste i na generalno sve ovde što se desilo danas. Požalila nam se ova neobična mlada. Malo nam štikle upadaju u travu, ali dobro, poneli smo i zamensku obuću. U crnom se pojavila Kajina prijateljica Maja Marijana, spremna da sa njom podeli sreću. Ja nju uvek podržavam i beskrajno je volim. Kaja je predivan čovek. Osim toga što izgleda vrhunski, što peva vrhunski i ekstra je autor. Ćemo i Kaja su prijatelji preko 20 godina, a nas je zanimalo da li će otpevati neku posebnu pesmu u mladencima. Mi večeras nećemo pevati, imat ćemo DJ-a i koncepcija ove proslave je totalno drugačija. Uopšte nikad ne znam šta da pevam kad sam na takvim dešavanjima, kao gost, kada radim, to je nešto drugo, ali kada sam gost, nikad ne znam šta da pevam, uvek sam u dilemi, ali nekako potrefim uvek. Pre sinoćnog nastupa u prestonici pitali smo Seko Aleksića da li je čula vest da se Kaja udala po četvrti put. Neka je živa i zdrava, čestitam ti Kajo, sve najbolje ti želim. Neka je, pa žena pronašla ljubav, što da ne. Koliko god puta, ljubav se traži ceo život, dok se ne nađe prava. Ovim činom Kaja je prestigla i Natašu Bekvalac, koja je važila za pevačicu koja je iza sebe ima najviše brakova. Šta ih briga, treba da se udaju dok ne nađu pravu ljubav. Do kraja života. Ja vidim da nemam pravu ljubav. Tražila bi bukvalno do 80. Venčanje je trajalo do duboko u noć, a nije izostao ni neverovatan vatromet iznad planine. Zaljubljeni mladenci nisu prestali da se usmehuju i razmenjuju nežnosti na očigled prisutnih. Srpskog glumca Milana Marića imaćemo priliku da gledamo ulozi taksiste na Blic televiziji. Kako nam je otkrio, novom poslu se izuzetno obradovao, ali kada su na red došla pitanja o privatnom životu, nije mu bilo svejedno. Milana Marića imali smo prilike da gledamo kao Tomu Zdravkovića, kao mladog agenta u seriji Državni službenik, ali nikada u ulozi taksiste. Ove sezone volan Keš taksija nakon Miloša Bikovića preuzet će upravo Milan Marić. Nisam ni ja očekivao, ali kad su me pozvali baš su me prijatno iznenadili. Zašto nisi očekivao? Pa ne znam, nisam očekivao. Nekako to, Keš taksija meni ostaje još iz detinjstva u sećanju, dok još vodi Ivan Ivanović to. Kao neki kviz koji mi je bio zanimljiv.
I sad kad su me pozvali, baš su me nekako prijatno iznenadili. Ovo nije prvi put da će se naći u ulozi voditelja, ali priznaje da mu je najizazovniji. Nešto što sam imao želju da probam čisto kao neko ko radi na televiziji sa jedne druge, iz nekog drugog ugla, s neke druge strane, onda me zanimalo kako ovo zapravo funkcioniše. Jer ja nekako volim da eksperimentišem sa stvarima koje su nekako bliske mom poslu. E, tako i ovo isto, baš me zanima kako će da bude. Uzbuđen sam malo, vidiš. Krenuli smo mi o tome da pričamo i meni se svidjela ta ideja, onda nisam znao da li ću moći da uklopim, kada ću moći da uklopim zbog svojih obaveza primarnih, ali meni to ostalo kao neka, eto kao, još neka stvar koju bih voleo da probam u životu, zašto ne. I ja na to tako gledam. Evo, ovo je neka prilika da probam nešto što eto, mi je zanimljivo, inspirativno, što nije deo mog posla, ali ovo je neka sfera koja je bliska mom poslu i što da ne. I onda sam rekao, ok, samo da namestimo sa svim drugim obavezama da to može i evo ga može. Mene zanima kako će ovdje izgleda, a pogotovo što ima taj humanitarni aspekt. I zbog toga sam mnogo srećan što ova sezona se razlikuje od drugih po tom. Između ostalog što ćemo moći nekome konkretno, em da se zabavimo, em da se vozimo, em da ja to ispunim sebi neku želju da probam nešto što me je zanimalo, o čemu pojma zapravo nemam. A s druge strane što ćemo moći kroz tu igru da nekom mi pomognemo. A i malo da vežbamo znanje. Znači, tu ima nekoliko aspekta. Iako će se posvetiti svom novom projektu, glumac nam je otkrio na čemu je naporno radio prethodnih mjeseci. Ja sam srećom skoro završio snimanje filma Zvečarke koje očekujem da će izaći sljedeće godine i one tamo, to sam pojma nemam. Pozorište, ok, sad su gostovanja, letnji period, da festivali i tako dalje, ali meni pozorište kreće sad druga polovina septembra, zapravo klasično, moj standardni repertoar. I trebalo bi da radim nešto novo u pozorištu, a boga mi onda sredinom jeseni bi trebalo da krene i neko snimanje. Koje? Neću da kažem. Zašto? Zato što neću. Iz kog razloga? Kriješ svoje uloge? Krijem. Njegova tajanstvenost za nove uloge mu je bila smešna, ali pitanje o privatnom životu baš i ne. Nisam imao nikakva loša iskustva, prosto nekoliko puta sam to pominjao. Ja volim da napravim tu distancu, jer meni je moj privatni intimni život, kako god da ga već formulišemo, je nešto čega ja crpim inspiraciju i snagu i sigurnost i teram sive oblake kada dođu i tako dalje i tako dalje, tako da to želim da čuvam za sebe. A s druge strane, ne postoji tu ništa, toliko sam nešto epohalno što ja pokušam da krijem, kako ti kažeš, ne krijem ništa, nego prosto samo nekako se vodim time da, eto, ok, možda sam javna ličnost, ali moj život nije javna svojina. Pratili ste ekskluzivne priče iz života poznatih, a mi se vidimo u ponedjeljak kada vam donosimo nove priče. Doviđenja!